Čak 40% stanovništva Srbije je sportski neaktivno, ali kod dece je taj procenat daleko manji. Iako možda neko od vas misli da zbog mobilnih telefona i tableta deca nisu dovoljno aktivna, u Srbobranu će danas biti organizovana manifestacija koja će vas potpuno demantovati. U Srbobranu toliko ima sportski aktivne dece da su stečeni uslovi za organizovanje dečije olimpijade. Prva je bila održana 2019. godine, a nakon 4 godine, kao i kod olimpijade za odrasle, vreme je za drugu. Dečiju olimpijadu posetio je i naš Dragan Krstić. Dragane, takmičenja su već počela. Da li te možda neka disciplina namamila da se i ti oprobaš kao večiti dečak? Oprobaću se možda i ja kad završim ovo uključenje, možda u košarci. Hajde recimo da mi to najbolje ide. Jeste, nalazimo se u Srbobranu i zapiše dobrodošli na dečiju olimpijadu. I zaista sa razlogom jer se mnogo dece okupilo iz cele opštine Srbobran da se takmiče u sportskim disciplinama. Sa mnom na početku ovog uključenja je Jovica Andrić, član Veća za sport i omladinu. Dobro jutro, hvala što govorite za Dobro jutro Vojvodina. Dobro jutro pre svega vama, vašim kolegama i vašim gledalacima. Evo, mi smo već rekli u najavi da je ovde dosta dece sportski aktivno, to možemo da vidimo. Deca se okupljaju i uskoro počinju takmičenje. Jeste, ovo je treća dečija olimpijada na koju smo izuzetno ponosni. Jedna od najlepših manifestacija u našoj opštini. Nažalost, jedne godine smo bili sprečeni u organizaciji zbog COVID situacije, ali ove godine je ovo manifestacija koja je podignuta na najviši nivo. Mi danas imamo preko 850 učesnika iz 4 osnovne škole sa naše teritorije, 2 osnovne škole iz opštine iz Srbobrana, jedna škola iz Turije, jedna škola i nadalja i veliku zahvalnost dugujemo osnovnoj školi Kosta Trivković, odeljenju 4.2, gde njih 30 dana zajedno sa učiteljicom došlo na poziv da budu naši gosti na ovoj manifestaciji. Jako sam srećan, jako sam ponosan na ovu manifestaciju. Mi smo opština koja jako puno ulaže u sport i u sportsku infrastrukturu. Uspeli smo da rekonstruišemo 3 dečija igrališta, uspeli smo da rekonstruišemo 4 sportska terena. Upravo u ovome dečijem igralištu po nazivom Naša priča je postavljen nov teren za basket i veliku zahvalnost dugujemo pokrajinskom sekretaru za sport gospodinu Danetu Bastu i mom velikom prijatelju koji je danas zajedno ovde sa nama. Zahvaljujem se njemu što je došao da poseti ovu manifestaciju. Cilj dečije olimpijade jeste, ja to volim da nazovem kao dečiji dan i dan sporta, gde smo uspeli da animiramo veliki broj dece da bude prisutno na jednom igralištu i da budu podeljeni u 6 različitih sportskih disciplina. Deca se takmiče u sportskim disciplinama za mlađe uzraste od 1. do 4. razreda u poligonu, u basketu, u fudbalu, u malom fudbalu, u odbojci. I mi smo jako srećni i jako sam ponosni. Ako sam nešto ponosan kao član Veća za sport za vreme mog mandata, ovo je, kažem, treća olimpijada i mi ćemo se truditi da svaka naredna bude podignuta na još veći nivo. Odlično je da se razvija što više sportskih sadržaja, ima aktivne dece i to je najvažnije da istaknemo kako ih je bilo što više. Apsolutno. Mi smo, ponavljam, opština koja u toku godine ima jako veliki broj turnira. Mi od meseca maja do zaključno sa zimskim velikim turnirima imamo 5 rekreativnih turnira u našoj opštini. Imamo 21 klub na teretu budžeta opštine Srbobran koji spadaju pod Granski sportski savez naše opštine i to je nešto sa čim možemo da se pohvalimo. Imamo preko 1500 registrovanih aktivnih sportista, tako da ulagaćemo u sport. Pokrovitelj manifestacije jeste lokalna samouprava i glavni organizator. Ja sam ovim putem zahvaljujem predsedniku opštine Radivoju Debeljači koji ima sluha za naše ideje i smatram da smo napravili jednu jako veliku pozitivnu stvar u našem mestu što smo uspeli da aktiviramo veliki broj učenika na jednom mestu. Jovice, hvala što ste govorili za jutarnji program. Hvala lepo. A sa mnom je i profesor fizičkog vaspitanja, je li tako? Slobodan Rakić, Slobodane, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Želim i pozdravljam vas, zahvaljujem se što ste došli, a pozdravljam i vas i vaše gledalce. Ovaj dan je praznik sporta, možemo tako da kažemo, i zaista sve pohvale za sve Srbobrance koji su se angažovali pre 10 godina da jednostavno ovaj teren učine ovakvim. To je razlog zašto ste i vi svoju decu i svojih odeljenja doveli danas na takmičenje. Tako je, tako je. Zahvalio bih se udruženju Naša priča, koji su domaćini ovog današnjeg takmičenja. Sa više od 850 učesnika iz naših osnovnih škola, takmičenje je podeljeno u posebne konkurencije,
od učenika prvog do četvrtog razreda i od petog do osmog, od prvog do četvrtog učestvuju u futbalu, u poligonu spretnosti, nadlačenju konopca. Imamo, recimo, po prvi put od ove godine i šah. Zaista me raduje da imamo gotovo 70 učesnika u šahu. Više odeljenja takmiče se u troboju atletskom, sprintu na 60 metara, imaju mini odbojku, basket i futbal. I tako, samo nam treba dobro raspoloženje, a to imamo i spremni smo za takmiče. Toga imate na pretek. Tako je, slažem se. Dosta dece je uključeno i zaista ističemo koliko su sportski aktivni. Ne vezuju se toliko za telefone, za tablete, nego zaista ovde možemo da vidimo koliko su deca zaista aktivni. Jeste i možemo da se pohvalimo kao opština sa brojem klubova koji izuzetno lepo funkcionišu i sa brojem, odnosno masovnošću, gotovo 70% dece osnovnoškolskog uzrasta aktivno trenira neki od sportova u našoj opštini. Zaista zavidan procenat. Zaista možemo da se pohvalimo. Ja. Hvala mnogo, hvala mnogo i želimo vam prijatan dan, sigurno će biti predivno danas. Hvala i vama i pozivamo vas da i vi se malo okušate, možda u atletici, futbalu ili... Probaćemo, mi smo svi sportski tipovi, to se vidi. Super, hvala vam što ste došli još jednom i svak prijatno. Eto i to, tu nije kraj, evo ceremonija svečanog otvaranja će uskoro da počne, ali pre nego što počne, sa mnom su Ivana i Ana Marija. Hvala i vama što govorite za jutarnji program, vi ste košarkašice, je li tako? Gde vam je košarkaška lopta? Na terenu, čeka nas. Jeste se zagrejali? Nismo još, pred utakmicu ćemo. Zašto volite da trenirate košarku? Zašto ste taj sport izabrali? Pa imam puno društva, družimo se puno i od malena i moja mama je trenirala košarku i onda tako. Ti si morala jednostavno da prihvatiš i to, da nastaviš da se baviš sportom kao? Pa nisam morala, ali sam želela. Ali si želela. Kakva je priča kod tebe? Zašto si ti zavolila košarku? Pa isto tako. Tokom košarke steknemo mnogo prijatelja i u porodici su se bavili košarkom, pa sam i ja nastavila. I kako vam deluje ovo takmičenje? Nama je zaista predivno. Rekli su nam 850 dece učestvuje na ovim takmičenjima danas. Kako je vaše iskustvo, kakva su vaše očekivanja? Pa očekivanja su velika, nadamo se pobedi. Ali da ne pobedimo, svakako ćemo da se družimo i uživamo. A kakva je konkurencija? Šta mislite, hoćete pobediti? Pa konkurencija je uvek jaka, svi su dobri, ali nadamo se pobedi. Hoćemo moći zajedno da odigramo neki jedan na jedan nešto? Naravno. Da, pustit ćete me malo, da, okej? Okay? Da. Hvala vam što ste govorili za jutarnji program. Hvala vama. Eto, sada ostavljamo vas da prisustvujete svečanom otvaranju. Deca dolaze, naravno, u velikom broju, 850 dece. Tako da, eto, sport na zavidnom nivou. Rekli ste u početku, 40% je sportski neaktivno stanovništvo u Srbiji. Ovo zaista može da bude motiv i za odrasle, da jednostavno da se pokrenu, da budu sportski aktivniji. Pa, na mene su već uticali. Idem ja na košarkaški teren sada da vidim da li sam spreman i dalje. Studio. A bilo bi dobro da ostane onda uključena kamera pa da imamo da. Za novogodišnji program. Ako ništa drugo, evo da zamolimo kolegu da snimi to pa da Dragana možda pustimo u nekom od narednih jutarnjih da vidimo kako se snašao i na tom terenu. Ne. Da, hvala ti Dragane za sva uključenja iz Srbobrana ovog jutra. Da.